imao je potrebu da se obrati posle svega milog i nemilog što su proveli u Pinkovom realitiju. Marko Njušević, Janjuš i Aneli Ahmić stavili su tačku na svoj odnos još pre kraja Elite, a po izlasku iz Bele kuće nisu obnovili svoju romansu. Aneli je nedavno otišla u Sarajevo gde vreme provodi sa ćerkicom Norom, a Janjuš je otputovao u Crnu Goru sa ćerkom. Sada se Janjuš oglasio putem svog naloga gde je objavio snimke sa jahte, a dok je uživo u plovidbi morem slušao numeru Cece i Željka Joksimovića. Aneli je nedavno otišla u Sarajevo gde vreme provodi sa ćerkicom Norom, a Janjuš je otputovao u Crnu Goru sa naslednicom Krunom. Sada se Janjuš oglasio putem svog Instagram naloga gde je objavio snimke sa jahte, a dok je uživo u plovidbi morem slušao je pesmu. Bravo za tebe, izgledaš sjajno bez mene, napisao Janjuš, a svi misle da je ove reči posvetio upravo Aneli. Vređali su se na poslednjem susretu.